Zdravo, ja sam Gordana, asistent montaže u Hamilton Medical. Radni dan počinjem pregledom plana rada koji pokazuje moju radnu poziciju. Kvalitet je na prvom mestu, higijena I dezinfekcija su neophodne u poslu koju radim I zato koristim posebnu zaštitnu odeću. Ja proizvodim, montiram, testiram I kontrolišem neophodne delove za respiratore. To su senzori protoka I set ventila za disanje. Gotove proizvode pakujem u različita pakovanja. Posebno mi se dopada komunikacija, saradnja I inovacije unutar firme, kao I veoma dobro funkcionisanje različitih kultura. Iz firme odlazim veoma zadovoljna I ponosna jer sam možda upravo baš ja svojim radom pomogla nekoj osobi da preživi. Ja sam Gordana I ovo je moj posao u jednoj minuti.